I posljednji dan, kao što možete vidjeti, igramo malo Shena u džungli, a također igramo Put do Diamonda. Uglavnom, ljudi, kao što možete primijetiti, je jedan lik na Instagramu, Željko Ašanin, mi je brat rekao da igram tog Shena. Rekao baki, zaigrat će brat sve za tebe, mog brata, tako da da. Inače, šal na stranu, Shen je poprilično dobar u džungli, ima te dešave za genkove što se tiče samih fajtova, da kažemo, to je generalno igre. Jako dobar zato što je jungle clear, ima ono shieldove, ima to W koje je nevjerovatno, ono bukvalno blokira sve. I najbolje da startujete sa plave strane, ali ljudi, naravno, prvo želim da vam kažem velik pozdrav za ovdjeca na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete uzvršiti ono što treba bez komentara što ono što u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe na posle da vam dinarno lajkujete taj klip, inače da vidi svi ko možda da su jedan lola account na giveaway u sve što treba da stavite klip, subscribe kanal, svojom skrivenom na notifikacije, komentar što možete da želite vidjeti kanalu i naravno ljudi, nikad ne zaboravite a potlip sa što radima kako mi je znam zove nevjerovatne stvari. Inače ljudi, kao što možete primijetiti, jungle clear je poprilično pristojan, ono liš sam imao čakovi boksova bio poprilično dobar, mislim ono brat čini mi se maina šaka, zato ga vjerojatno trenutno igra na supportu, pretpostavljam igra AP šaka trenutno, tako da da, jako interesantno. Uglavnom, mislim da je sasvim okej, sasvim korektno ono da se ovo igra dobro. Top laner je ono na aparatima. Uuu, pa što ne pingaš rode, što mi to činiš, brate? Što je uopšte fajta ono? Dobro, mora neko i da umre, jel tako? Ali jebi ga, sad nema šanse da odem do tamo. Mislim, mogu ako poletim ono, ali ne mogu. Jebi ga, brate, kako je ovo unlucky sad? Mislim, mogu da provam, ali ovaj će sada se beka vjerovatno. Do duše, ako pogodim flashe, to je to, jako. Neću pogoditi, ali ono kao, moću provjerim sigurno, tako da. Makar umru, provjerit ću što se kaže. I ako ne, ne verujem da stižem. Ujebote, stižem. Ladno. Ovaj lik se drogira, to je to. Nemamo šanse. Pojeo je, brate, hrastivoja, tako da ne mogu ništa da uradim, nažalost. Ali eto šta radimo. Jebi ga, jaki lik, zato što je pojao W, bukvalno ga je nahilao i to je pojao u možda najmanjem delu healtha. I zbog toga se to desi. Inače, oni imaju džungli hekarima, što je jako loše. Znaš toliko ono, pogotovo zbog kraba, može bukvalno da leti na njih sa svih strana i to me baš zeza, ali dobro, nije toliki problem, mi kad uzmemo tijamat, bit ćemo prilično jaki. Nice, nice, daj mi taj triple, brate, daj mu triple. Opa, opa, teb, Parker, opa, ajmo tebe, ajmo, Mazahare, šta spavaš, ko je? Bravo, Mazahare, kućio, kako zna čovjek posao, sad čekamo ovdje da flasha, znači čekamo da flasha. Ja sam ja lutko od Vestra, ne, a što ovo? A kako se ovo desilo, kako se ovo desilo? Ne mogu da veru, namjerno nisam kuo zato što nisam mislio će me baciti u jebenu kulu nego pravo, ali ne, on mene baca u kulu, kako brate, kako, a rekao sam da me nervira heroj, samo kad ga ja igram je dobar brate, znači bukvalno, ne mogu ovako da igram, uzet ćemo ovo pošto nemamo para, ali tako, tako da da, nebitno, fuck my life, ne mogu da veru. Oh my god, što ovo mrzim, brate. A rekao sam, znao sam da će ovako biti. Znači, znao sam, ali mislio sam da je mrtav. Ne znam kako je dotrčao. Ma, kako je dotrčao, trči 500 na sat. Ali dobro, dobro, i hekarim. Igrajte hekarim ako želite, baš jak. Ne, šal na stranu. Oj, oj, gledaj tebi. Namjerno sam uleteo. Znači, onda sam video ovog brata. I rekao, jebaga, brate, jebaga. Ali bio sam u fazonu, rekao, nema veze što je jebaga. Razumeš, nema veze što je jebaga. Možda i uspijem nešto, ali onda mi je rečeno par stvari. Vidio, a beka se pod kuli, pička, brate, pička, sisa, džaner. Šalim se, nismo ovdje mogli ništa, ali ono, u suštini šta radimo, ljudi, tako je, kako je, to je život, već i to plakanje, razumeš, kad zbroj, okej, neću ništa. Ne, za sve u svemu, ljudi, morao sam izgleda ovdje da umrem, bilo je tako kako je, tako da da, unlucky, iskreno, pošto, ne znam ko ste vidjeli, ja sam ovu EO, izašao sam iz kule, i bio sam fazon, okej, brate, guraš me samo napred, nećeš me gurnuti sigurno u kulu, zar ne? Ne, okej. Tako da jebi ga, gurno me, da sam znao da će to da se desi, mogu sam flashom preko njegovog gea, ne bi umro, ali u Batman bot, ova se ladno nije backovala, mene zajebava neko, brate, ne backovala, šta radi, ima teleport, a da. Okej, ovo je bilo interesantno, intrigantno bolje rečeno, tako da da, nema veze, šta radimo ljudi, opet kažem, izgleda se ovakve stvari samo dešavaju, koliko volim kad me ovaj u sandviču i ovako, znači ne možete verovati, ovo mi se ne isplati ja kupim zato što ono, ne mogu, gubim mnogo vremena, tako da da. Vreme mi je najbitnije pošto igram protiv ovog ovdje čovjeka, tako da da, jebi ga, sa ultom ćemo lagano gankovati, kasnije će ovo biti ono shot caller i to sve, ali malo mi je žao jednostavno što sam umro ovdje, ljudi dođe mi da plačem, eto šta da, izvinite, ali unlucky, nema šta, svakako ovdje ne možemo opet ništa, ne isplati mi se gankom sad do 6. levela, ja mislim, osim ako se na botu baš ne ukaže neka dobra prilika, ali do sad se nije ukazala, tako da ne verujem. A treba mi dosta za 6. level, praktično sad ću uzmem 5 i posle treba da se još čeram što se kaže, ali dobro, nema veze, tako da da, bacamo ovdje da imamo taj shield, shield je mnogo bitan i ovo W je možda najbolja stvar, pogotovo na primjer Grompa i tako te kampove, baš dobra stvar W za jungle, tako da da, ali dobro, kasnije kad uzmete tiamat, bukvalno su clearovi mnogo brži, verujem i ja da su tu, mogu da probam, ali mogu i da umrem.
Tako da treba mi bot lane ono. Okej, nisu to zanimljivo. Iskreno mislim da će biti, za koliko mi je blue za 3 sekunde, to ćemo da odradimo. Tako da, ali ono, opet kažem, znači sve ovo zeznuto dosta, zato što opet mogu da umrem lagano. Gledajte vi koji je damage u pitanju kad bacite magiju zbog pasiva. Tako da uvek čekam magiju za pasiv, vidite. I sad je bacam da bi imamo pasiv ovaj pojačane basic-e, koji su stvarno dobri baš za jungle clear overall. Ovaj, zanimljiv box, ne znam ko je triggerao ovaj box zapravo. Ali, možda imaju ward. Ok, imaju, bacit ćemo mi ovdje naš kontrol i uzet ćemo njihov samo ono, zašto ne? Verovatno je to od Niko, ali možda i nije, ne znam. Mislim, ne mogu da znam da se nalažem, ali opet ono. Ovaj je dobar box, baš stavio samo što neće dovoljno dugo trajati svakako. Mogu ovdje nešto probam, ako Malzahar odluči da ulta, ona je mrtva, tako da samo R. Ona nema ward, samo je R i to je to. Zašto treba samo da je Q-a i R-a? Ali može da mi doleti hekarim, tako da sam trebaš da flash, brate, ja bi flash R-a ovdje. Brate, 100%. Hajde, pa što radi? Okej. Kako lik pravi sranja, jebote, kako lik pravi sranja, jebena, ne mogu da verujem da je toliko retardiran, brate. Jeste vidjeli, je li imao flash? Nije, okej. Jebote. Gotovo sam. Gotovo, pa dođite! Ne mogu da verujem. Koliko on lucky, ova Niko ima da me ubije sad. Tako je, tako je, naleti na budalu, naleti na Shena Smite Majstora. Retard glupi, retard glupi, evo i Niko da umre, čisto da malo zapepelimo, ako me razumete, da ga zabiberimo, da ga začinimo, reši. Ušto volim ljudi ovo, kad se lik ovako zbuni, brate, ušto volim ovo, najgori osjećaj, znači najgori osjećaj u lolu kad vam se ovo desi. Kad je ova panična situacija, jo, ne, šta radi ovi? Šta radi ovi, brate, šta radi ovi? Nisam stigao da ga ultam, nisam stigao, sorry. Brate, nisam stigao, koji se ne uispadne mi slušali. Ne! Ne! Oh my god, ok. Ljudi, u problemu smo ovdje velikom, ajmo, teri. Ajmo. Ne boj se. Ne seri, jebote. Vrate, brat, 100%, ne boj se. 1000000%. Ultam ja. Gdje je ultam, ne znam da kliknem. Nisam stigao, bukvalno sam dobio, bio u toj... Moraš da isfarmaš ovo, buraz. Idem na muda. Pajzar, gdje je spremljiv? Najjači na svetu sam, buraz. Znači, naleti na budalu, to vam se tako zove klasična tehnika, tako da, baš smo je navatali, ono, na majmunčinu, što se kaže, tako da ovo je baš bilo sjajno, ljudi, bukvalno sjajno. Jedino, mogu sam šakar da spasim, znači mogu sam 100% i bilo bi baš dobro da sam ga spasio. Jebika, unlucky, dešava se i najboljima, a ja nisam ni najbolji, tako da šta da radimo, tako, eto, ali ono, bilo okej, lab fight, stvarno, baš vidimo da Shen u džungli stvarno radi, mnogo je dobar zbog ulta, mnogo je bitno da uzmete ovu runama, ako ne uzmete Ultimate Hunter u problemu ste generalno, zašto bukvalno je napravljen Ultimate Hunter, šta mislite, zašto se tako zove, hoj, imamo mnogo golda, ne isplati mi se da idem na mid nikako, tako da to ni neću raditi, uzet ću 7. level i backamo se, 2000 i nešto, to je 2200 golda će biti posle Vukova. Tako da to će baš biti dobro, mislim već je dobro, ono, u suštini. Smajtit ćemo ovo pošto ono nas mrzi i to je to, imat ćemo za Tiamat i ovo će biti sjajno. Znači sad smo bukvalno baš jaki, ono, za Jungle Clear ide, Jungle Clear će biti mnogo brži i samim tim što će Jungle Clear ići jako brže ćemo ono skupiti praktično ono parice, ekonomicu za sljedeće i onda tražimo još nešto da kupimo, tako da to će biti baš dobro. E sada, prvo i osnovno, znači jeste ovo. Ovo je baš ono prvo i osnovno, onda ovo, e sad neću ovo da uzmem, zašto ću uzeti ovo. Mogu da uzem boot za cooldown koji bi mi mnogo pomogli i mislim da će to verovatno biti najbolja opcija u ovom gameu, tako da ići ću za njih. Zato što mnogo mi znači za ulti i tako dalje, čak tehnički više nego bilo koje druge, ali to bi značilo da ću morati kasnije da rašujem najverovatnije sam magični... Kako je dobro odigrao lik, svaka čast, brate, svaka mu dala vode iz bokala, ne znam samo kako su ovi pali ovako na kretena što se kaže, ali ono u tom... Ej, jebi ga, sad mi jebo kevu lik, baš im jebo kevu, jebi ga, nisim ulti, tako da da. A lepo lik odradio da se nalažemo, ovaj, vidiš, ovo je gadno, dobro igra ovaj Hekarim, sunce ti poljub, mislim dobro, samo ga smajtovi malo, jebe ga D na tastaturi, a mene je stvarno to zezalo bez zezanja, ovaj, da, što se teo kažem, da, pričao sam o stvarima koje, zašto je Shen dobar i što ću morati da buildam, znači morat ću da buildam najvjerovatnije što pre Tornail, zbog jednostavno AD carry i to ne želim da jednostavno mi prave probleme i to ću prvi item vjerovatno buildati. I onda nakon toga tipa Warmog's Armor i tako nešto, uglavnom svakako ovdje ovaj treba da umre, mislim morat će da umre ako krene ovuda, okej neće, ali hvatam ga na blue, ono 100%, nema tu greške, jel, uff, sad ovdje me ne vidi, ali, ono,
Ako nema blue, onda neće ništa ni raditi. Au. Ne, seri da sam... Ok, dobro. Meni lepo, meni lepo, slobodno, brate, slobodno. Guys, the Herald is here. Haha, to mi kaži. Ovo volim više nego lepa da jedem, brate. Afe, kakve debil, brate. Ovo je Herald za njihov taret, brate. O, gdje si Niko? Halo, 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 vi gets, vas gips. Komen, komen. Uff, fuck my life, brate. Kakav ulti mladog Malphite, Mao Kai'a, znači, retko dobar... Jebote, pogodi ovo je. Ali stvarno, retko dobar ulti, pošto ništa s njim ne možemo da uradimo svakako, ono, ali nema veze. Inače, da videli ste onaj Herald, stvarno bio fenomenalan. Inače, ako me pozvu iz džepa, ono, nisam skoro čuo, ali nema veze. A daj, brate, gdje ga gura? Ne boj se, ne boj se ništa. Ne boj se ništa, znači, samo se ti ne boj. Šta da se ne boji, ja mrtav. Onda se ne boji, ja mrtav, nice. Samo prati brate, samo ti prati brate i nemaš ti problema, bravo, viš kako znaš, pošto... Ljudi brate, koliko je, znači... Alright boys, let's go. Šalim se. Ne, stvarno kraljevski odigrano, znači, ljudi, retko dobro odigrano. Šalim se, nije bila neka nauka svakako, ali, morate samo da verujete u svoje teammate, u svoj ulti, znači, samo verujte ljudima u ovoj situaciji, da, ali trebate, neću o tome da pričam, ali ljudi, morate da se potrudite maksimalno, jednostavno, dajte sve od sebe, i ako date sve od sebe, bit ćete najjači, what the fuck, guns, boy, ok, nema se. Aj sad da vidimo šta se dešava, znači ovaj lik je loot kao 250 dina, znači ovaj je već 250, novi nivo, viši nivo ljudi moji, uff, ali moj jali bi jebala kevu, šako majmune napun, ok, nećemo, viš ti šta je debil, ovaj hoće da umre, on hoće da umre, ali ne bojte se ljudi, sve je pod kontrolom kad ovaj igra, gle sad, Vatoš je na budalu sam, samo na budalu, hajde nemoj da umre. VERUJET! What the fuck, koliko je Shen zanimljiv. Veliki pozdrav za Željka koji mi je preporučio da igra mladog Shena. Stvarno ljudi, već pomeramo granice normale, ako me razumete, tako da ovo je stvarno nevjerovatno. Najlaganiji Drake također, tako da. Vidi šta on meni sad uradio, ovaj Drake mene trola, brate, on je meni gurnuo ovo, brate. A gurnem ja njemu, okej, nećemo, cringe-ujem, važi, eto ga, to je to. Znate kako me zovu, doktor smajtova, nemoj neko da linkovo klipove kad sam omašio smajtove, znam da ima i toga, ali ljudi znate kako kažu, bog smajtova, tako da, bukvalno, znači, Ilija Gromovnik su me zvali kad sam bio mali, tako da, neki rime u posljednje vreme, tako da, oh my god, ja ne mogu da vjerovati, koliko je dobar game, ali koliko ih hvatam na kretena, znači, ovaj taunt, nešto najgore u lovu što su izmislili, vrati, i ono imaš fazan dva heroja s njim u igrici, vrati, koliko, nisam. Nisam video, brati, sorry. Ju. Ludilo mozga, ludilo. Nemoj da bude ludilo. Šta se ovdje dešava, buraz? Ja vidim da dvoje ide na mene. Znači, oni dvoje na mene, a ja sam, pa kako to može? Uff, mladi, Mao Kai je u problemu teškom. Znači, četvoro na njega. Ali ljudi, ne bojte se, petoro ipak petoro ovog puta. Tako da dobro, ostavit ćemo ga, samo ćemo ga ostaviti, on se potrudio jednostavno, ali baš toliko, šta radi ovaj Shako, stvarno dečko nije normalno, nekad treba čovjek da se zapita, gledali i mene ona pogodi od svih, ja bacim W tamo, pa da sam ja, meni lud, dobio sam asistenciju, niko ne zna kako sam dobio asistenciju, znači niko, gledaj kretena, gledaj ti budale, gledaj ovo, gledaj, ja ne znam stvarno ljudi, da li su ovi ljudi normalni ili sam ja lud, brati, to je isto, šta ja pričam, uff. Vidite, ovo je malo jebeno, sad bi neko rekao. Ja ne mogu da verujem koliko ovog čovjeka kenja. Znači on je blind ovo, brate. Ja ne mogu da verujem, ja stvarno nekad... Uff. Ajde, ajde! Kuj! Jebem ti, mater. A ku, brate, ku, šta si klošar, jebem te ustane, ne zna li kuda baci, brate. Zamislite mi izleteo, ali bi se smio. Lik ne zna kuda baci, ajde, beži. Bolje šta igraš igricu, ono, bukvalno. Gdje se on bekao ovo u životu, nisam video, brate. Ju, čekao mi hodio, stoj tu. Gledajte, on se boji, pa oni idu vamo, brate. Ljudi, ako ne znate čitanje, znači morate naučiti da čitate knjige, oni... Vidi, ova Morgana nije normalna. Ona tačno nije normalna, brate. Ne mogu da, a kako? A igrice, ajde smiri se, brate, ja razumem malo zezanje. Uff, kako smo ubili? A ovaj bacio je...
Oh, dobro je, dobio sam asistenciju, niko ne razume kako sam dobio asistenciju. Ljudi, ove asistencije, Shen je napravljen, izgleda da automatski dobija. Ne može killove toga zeza jedino, ali dobro, nije ni to loše. Ovdje duzimo kulu, samo pojačali basic je najjači. Idemo i ovdje, nema multi, nažalost, ali šta da kažem, ovaj, dešava se, tako da da. Što, gdje ovaj, ali se zatrčava, a? Ali trči, brat. 300, joj, okej, okay, ja ga pogodio. Znači, ljudi, stvarno me Kenja, brat. Bukvalno, a što je ovaj makaj, koliko je? Izvini brate, ali stvarno mi ne bežiš, ono, ja bih volao da mi bežiš, ali znaš kad mi ne bežiš, znači ne totalno. Ne totalno bežanje. Reci ne bežanju. Okej, okay, fuck, ništa to. Ali dobro, potrudio sam se. Oh my god, daj uzmem ovog Heralda, upravo je brat. Tako da krenite, krenite, ja dolazim. Ovaj. Gledaj. Gledaj ti šta ona radi. Ali bi bila fora da mi uzela, a? Ali bi bilo smijanje, brate. Ali bi bilo smijanje, kid. Pa startuj ga, imaš ulti! Ne mogu. I on meni ostavlja da radim sam, ja da nikakav, gledaj me. Gledaj me, sad ću da umrem. A vide nas, pa gotovi smo. Bar ja. Daj ovo malo da defendamo se ovdje. Pa da, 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 gotov sam ja. Ajoj, ja tučem ovo, bože, da sam normalan, brate. Da sam normalan ili sam luta luca. Okej. Dići ću ga ja, brate, nemaš problema. Sad ćemo se backom, ljudi, ovdje imam 2500 golda, ne isplati mi se, stojim ovdje. E, Sara, mislim da ću jednostavno, mislim, ne znam da mi se isplati da ono rašam turnail, jer stvarno ne mislim da je toliko bitan. Bar ne sada, ali ono kao dobijamo. Ali ja mislim da bi mogao. Znači, mislim iskreno da bi mogao, iako ovo isto zanimljiv item da se uzme. Ali ne znam, uzet ću vjerojatno turnail, zato što... Da, uzet ću, ili bar ovako, ovako ćemo ići, za sad ćemo ovako, neću ništa još da kupujem. Ako bude zagustilo, ono, ako vidim da kako ide si game, ako ono, AP heroji budu malo jači, Morgana mi predstavlja probleme, samo ću da završim ovo umjesto i ostavit ću deo tornela koji mi daje efekat. Čisto je to. Jel, Lucian ono fajta magijama, razumeš, nije ovo možda najbolji game za tornel, ali malo s ovog ovdje, mislim, otkud znam, nisam pametan, mislim, može da bude dobar, a može da bude i poprilično loš, ali svakako za armor je ono najjača stvar. Koga sam, joj, ulto ovog. Niko ne zna što sam gultao, znači nikom nije jasno. Gle, on ulta, dobro, ovaj, on je ispao. Gle, gle, ovo nije normalno. A pazi, ja znam da je ona full HP, ali ona svakako ne treba to da radi. Ne znam stvarno da li to ulazi u glavu ili ne. Ili da. Uf, o. Ok, uzao sam kill, ljudi, ovo je ključno sad, znači sad mogu i da umrem. Šalim se. Samo, ovo ću sačekom, ne želim da umrem, bukvalno. Ovaj, možemo, možemo. U, nemam energije, brate, dalje moguće. Ako omašim, gotovo sam. Pazi, brate, on ima dash. Ok, moram ovako. Planke, udri ga, udri! Jebem ti sunce. Što ne tučeš, Shene, tuci, ko da nema sutra, brate, tuci, još sam i sve sam bacio što sam mogao da bacim, tuci, Shene, ko da nema, dobro, asistencija, poštuje se, tuci, Shene, malo ga smiri, brate, ne, možda pasiv nisam imao, pa je kiks neki bio, ali svejedno izgleda da je ovo siguran item. Jaki ovaj brat, jaki brat, nema šta, ali jaki mao, kaj, sine, ludilo. Možda ja posle zapravo uzmem spirit, ali vidjet ćemo još, pošto nisam tačno siguran, verujem da ću uzeti zapravo taj item, zašto može dosta im pomogne u ovakvim situacijama. Važi. Aj. E sad, možemo ovo da prodamo, ali ono, bolje, uradit ću samo dva kampa i bekat ću uzeti. U stvari, šta ću se bekati? Ovo mi je 97 sekundić, idemo na mid. Ajmo da deramo ovo. Znači, samo ću da pingam za Heralda. All mid, please. Idem top, vrat. All top, please, Herald going in. Or you can... Neću, ne, valjda znaju da daju pritisak na botu, ne mogu sad ja, ajde da im napišem ovdje Bibliju da im ispričam. Ne, sve o svemu ljudi, znači ja ću biti ovdje. I to je to, znači samo ću da roknem Heralda, trebali bi u 99% slučaja da uzmemo kulu. Jednu, a možda i dve, da, imamo dobar push, tako da možda i dve ovdje, ja bih rekao, ali aj, nema veze, ovaj se beka, to mi je malo loše, ali je toliko bitno, ono, samo ću to postavim, pa polako, ako ne uspe, nije uspjelo. On je sad u bazi, tako da on može da bira da ode vamo, što je ono, poprilično okej kao, kako on tanka, niko ne razume, ali nema veze, bitna je kula, tako da, i valjalo bi da udari još, ja mislim, ne da bi valjalo, nego bi morao da udari, u stvari hoće, zašto, ja mislim da je ovaj, evo ga, ovaj je debil, tako da nije to neki problem, možemo samo se kurčimo, znači samo stojimo tu.
Gde si pošao kad sarmu, nisi pro... Ja umirem za Heralda, razumeš, nisam ja ti da bacim Heralda u bazu, čisto da ti naglasim ono. Rijetko ko to radi, znači baš retke osobe to rade, uzeli smo skoro celu i ovu kulu, odličan Herald. Jako se isplatio, sada da je bio ceo tu tim, mogli bi da uzmem inhibitor, ali aj, nema veze, svako ih dobijamo, tako da nije stvarno... Nema zime što se kaže, znači stvarno nema zime, bar za nas, tako da, za njih zima cele godine. Za njih ono Skandinavija, brate, baš, idemo sad ovdje. Oni u Norveškoj se tamo kupaju, gdje ovaj lik je lutko 200 dinara, važi, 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 okej, okej. E sad, htio bi brat ovdje asistenciju, možda i kill, uf, dobro, ne daju mi kill, znači kill bi mi joj mnogo, već 50.000 asistencije je sasvim okej, tako da meni to odgovara, dođi ti na isto, gdje ovo nije normalno, brate, a stvarno nekad se zapitam, gledaj, oni hoće mog druga da ubiju. U, nisam vidio, mogu sam ga ultati, mogu sam da ga spasim. Ali nema veze, ljudi, sve je pod kontrolom, znači ništa nije pod kontrolom, umro sam, okej. Da sam ultao, niko ne bi umro, evo ja vam kažem, da sam ultao Ezra, ali niko ne bi umro. Ali ja sam debil, tako da, opušteni ljudi, dešava se. Dešava se i najboljima, a opet kažem šta, ja nisam ni najbolji, tako da dešava se. Ali dobro, nema veze, sad smo na konju. Mislim jednostavno više za nas, bukvalno nema zime, znači to je baš pravi izraz. Mogu bi da uzmem i ovaj spirit, ali vidjet ćemo, možda jednostavno uzmem samo Warmogs, zato što mislim da je poprilično dobar item. Ali sve u svemu, nema veze, bitno da smo mi pobedili i dobili game. Da li smo dobili game, niko ne razume, ali dobro, nema veze, možda i jesmo, očigledno nismo. O, su nas na budalu nastekovali, ja ne mogu da vjerujem. Dobro, i su nam, i smo jedan lep primili, okej, fino, kjutiša. Ali šta radimo, dešava se, tako da, nema nervoze. Nema nervoze, jednostavno to je bitno. Ne, mora biti, ja sam retard, brate. Što je ovo radio? Ovo mi treba za oba itema, pa reko ono, why not, ali sve, no, nije bitno. Ovaj će pogubiti celu džunglu svakako, tako da tu ne moramo se brinemo, eto. Ok, ljudi, evo nas ovdje, znači pričao sam sa mamom na telefon, ne pitajte ništa. Sve u svemu za sada je sve odvijanje, sasvim interesantno i lepo, i intrigantno, ali, Đole beži, naravno. Znači, nemoj da me ultaš, druže, smiri se, brate, ja razumijem da ti to voliš, ali stvarno nemoj, nije korektno i nije pošteno od strane tebe, tako da nemoj to da radiš. Nažalost, niste vjerojatno vidjeli ovdje celu akciju, zato što ono, kao, nije mi jasno, ali sve u svemu, ovdje ja dobijam zalet sada, razumeš? Zalet i prilet od mladog hekarima. Zvali su ga snajper, ali kad bi se zezali, vaši, dobro, sve je dobro, znači ovdje sam jako lepo šat kolao, ovo je bilo perfekto, razumiješ, perfekto, brati, tako da. E sad, ovaj, uglavnom oćemo, pogubimo ovdje, ne bi trebalo bude veliki problem, zato što praktično ovaj zmaj nešto balavi ovdje, ne znam, nijem šta mu, u posljednje vrijeme mnogo balave, ali dobro, i to je za ljude, tako da to ja poštujem, znači poštujem ja zmajeve koji balave. Malo može, vidiš, sad smo mrtvi. Samo retreat, boys retreat, neko uzmu jednog i to je za ljude, tako da slobodno, brate, neću ni da se durim, ono, ali neću ni da umrem, evo odmah da vam kažem, najjače je bilo da je ova, ne, neću ni da se guram, rekao sam, tako da nije bilo vredno moje smrti, bukvalno, ne, stvarno, ono, Malzahar će uzeti kulu, to je meni dosta, ono, tako da, eto, Malzahar uzima kulu, super, malo kao i opet loot, brate, ja ga malo pre spasio, ono, ajde, devojko, koji ti je, brate, ne razumijem, stvarno niko ne razume, evo ubi me, evo ona mene ubije, dobro nije meni ubila, ali si dobra, brate, toliko si dobra, ne moš mene samo ovdje ubiješ, brate, sa 2 HP-a, bukvalno, ali dobro, ali dobro ljudi, dobro je ona, baš dobro igra i to sve. Nažalost, neće dobiti asistenciju nikako, tako da, njih budu. A jurimo je ovako, znači ovom se zove južno juranje, vi se pitate što je južno, ne znam. Pogubit ću ja ovo, možemo stvarno, mogli bi ovog barona, pogubit ću ja ovo stvarno, znači, sad ću, pogubit ću ja. Dobro, evo vidiš, sad ću ja da tankam baron, nemam HP-a, znači pošto je on pametan lik mnogo i uze ovo na full HP, znači totalno nema smisla, totalno, ali nema veze. I opet uzima i blue od uzme ako ste možda htjeli da kažete uradio to zbog mane. Čisto da se razumijem. Ali dobro, nema veze. Još logično imam mana immune i to sve, ali ono kao, Ezra. Dobro, lagan baron ovdje, gdje je lagan, uuu, ovo je baš ne lagan baron, dobro. A gdje je Ezra otišao, nije tuča. Okej. Bekat ću se ja ovdje, imam ulti svakako ako baš zagusti, ali neće zagustiti. Svakako ovdje možemo da selujemo ovo, mislim ću uzeti ipak varm ovaj Spirit Visage prvi i poslije ćemo vidjeti šta ćemo. Svakako nije to problem, možemo da ultamo da spasimo nekoga ako zagusti, ali ne mora ni da gusti. Tako da opet kažem, mislim da je ovo lagan game, let's end it. Let's end it. Mi se trebamo da završimo, tako da eto. Ne boj se Ezra, ali nikad ti nisi umro. Nikad ti nisi umro, ne boj se, nikad, ne voli brat, jednostavno ljudi umiru, to mi je na prvom mjestu da ljudi ne umiru, a mogu bi sad ti da mi ostaviš recimo, šta misliš o tome brate, vidiš kako si ti dobar. Ja ti spasim život, da ti bih htio oduzmeš, ali ja kao ajde, neka majmuni i on malo dima.
Ovo je lik je preko, ja ne znam kako ovaj heroj može da postoji u igrici. Ja sam njega pre dosta igrao, pre im bio još jači kad je prvo dobio reverke, ali ovo je bukvalno spell immune bio bolestan, ovo je shield njegova. I to ono, bolestan na kvadrat, ali možda i na kub, ali svakako ono, vidiš ti sad, ovo je mrtva. Znači ona zna da je umrla, ali opet ona stoji, ali ona zna da je umrla. Tako da ovo je free cooldown, ne može niko ne zustaviti, pogotovo ne Morgana i ekipa, tako da može, u stvari free inhibitor što ja pričam. Da, ovo je baš lagano. Da, i još imam ovdje ovo da ako eventualno hoću se štitim, ne želim, pazi, ja ne jebem 2% koliko me ne boli ovo. Znači sve ću da uradim samo da bi pokupio ovo i to je to, sad smo lagani. Mogu sad ovdje malo se kurčim, ja stvarno kažem nije mi bitno ono, ako umrem umro sam, razumeš, tako da... Nije stvarno neka, nema zime tu, a više neću ni da umrem, brate, pošto su oni mnogo genijalni. U stvari ubili su Malzahara, što je vjerojatno bolje, ali mogli su obojicu. Jer Malzahar bi svakako umrao, nema nikakve mobility, tako da... Gledaj ovog, brate, Tobiasa Fate, jel se tako zove ili ja tripujem, brate? A ne. Pali Tinguo, skunjaš! Dobro, dobro. Možemo završavamo, ja ću se backati ili imamo Baron Recall, backamo suzimam Spirit. Poslije toga bi Varmog suzio i onda upgradeamo na Titan i Hydro, ako nekog možda interesuje ceo build, kako bi izgledao, ali verovatno to nećete vidjeti, jel ono. Mislim da, samo da smo zajedno i možemo da završimo baš najlaganije. Mnogo smo jači, ali baš ono, mal za head boys, baš mnogo jači. Tako da... Ne leti nije? Ne znam koji je pravi, brati, lol. Eto je to. Brat je umro, znači skočio je na moje E, tako je on mene prvi put zapravo. A šta uzimaš više killove, druže? Ali ljudi, ja mislim, znam da nisu killovi bitni, ono sve super, ali brate, ako im spasim život, ono izvadim ih iz govana, napravim tu taktiku, sve je odrađeno od moje strane, znači sa moje strane, mogli bi malo i da puste brate, ali dobro, igramo tanki, tako da lagani smo, lagani smo. Mislim, svako bitno je pobedimo, zar ne? Ovo, uzimamo taj sol sada, to mi je baš ono sad prioritet, a pošto nemamo, u stvari imamo i sweeper, ali možemo i ovo da iskoristimo, da oni ne koriste čisto. I da vidimo ovdje malo, sweeperujemo, čekaj da. Ovo je uzio kulu, super, bravo. Drago ja da pingam, mi ovdje treba asistencija, zato što hekarim će doći do tada. Ja mogu malo da istražim za to vreme, možemo da ubijemo ove ovdje, dolazim ja da ih ubijemo. Možemo, bez problema, sad imam spirit, ne radi mi damage Morgana, uopšte nema ona toliko damage-a, tako da to je lagano. Evo viš sad, ovo je malo već problematično. Da li me pogodiš svaki put, brate, koji kurac. Dobro, dobar ulti mlade Niko, znači dobar ulti mlade Niko, znam buraz opušteno, ali neću da fightam svakog da što ima Banshee, tako da ima Banshee, nije isplativo. Mislim da je upala u oba, možda i bi, ali kao nije. Opet energija, ne znam što, mnogo spamu u oku, to me zajeba. Dobro, je mrtva, gledaj. Znači ljudi, dao sam život da bi uzeo ovaj kill, ali opet ga nisam uzeo, ali nema veze, sve je dobro. Ovo veliki prejak, 3 sekunde ulti. 3, 2, 1. Opušteno, brate, idemo. Tovariš, bravo. To je to. Opet hvatamo. Ovog lika smo nahvatali na ovog kretena svaki put. Znači svaki put na budalu ga hvatamo ovako. Kao majmune, tako da to je to. GG, mogu da surrenderaju iskreno. Završili smo game svakako, tako da. GG ljudi, opet kažem, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ako ste uživali, stvarno bi značilo lopatite like, share i sub. Znači opet kažem, Deda Mraz sam, ispunjavam želje, možete pišiti u komentarima vaše predloge za sljedećih heroja. Možda baš on bude, ili na primjer da mi se javite na Instagramu ili Faceu, možda baš zaigram tog heroja. Ako želite da date account na giveawayu, možete uraditi to tamo. Like, share i subscribe, stvarno mi mnogo značilo. Vidimo se u sljedećem klipu i veliki pozdrav. Jungle fucking difference. Šalim se. Ćao.